Posle hit knjige Priče nikad kraja, ispisane su nove stranice priča posle nešto više od 10 godina čekanja. Sinoć je upravo simbolično na Goričin rođendan upriličena promocija nove knjige. Naslovljena, čini se kako i dolikuje, naše priče. Priče koje su Goričin u ovoj knjizi su priče koje ste ili slušali na radiju, ili čitali u njenim kolumnama, ipak malo drugačije, malo pripremljene za izdavanje u knjizi, jer to je prosto drugi oblik. Za razliku od prve knjige, Goričinih priča je, ajde tako da kažem, dva puta više, dve njene, pa jedna moja, pre svega zbog toga što sam ja očekivala da će čitaoce više zanimati da pročitaju njene priče u ovom trenutku kada nje više nema. Ove dve dobre prijateljice ispričale su nam 71 uzbudljivu priču, vrlo lično, emotivno i duhovito. Iako nije bilo lako odlučiti sa koje će priče biti objavljene, ovaj put urednički posao je bio veseo i inspirativan. Ovaj mi je bio posebno drag zato što se nekako ja osjećam kao izdanak te neke škole B92 koje su njih dve osnovale, vodile i samim tim je to i za mene neka vrsta nagrade, mogu i to tako da kažem. A i kao slušalac, mislim, posle toga jutarnjeg programa, kada ujutro se budete, odlazite na posao, slušate Goricu i Dragana, mislim, to je nekako bilo, meni je bilo prirodno i hvala što su se, nebesima što su se tako sklopile kockice, da je eto ta knjiga baš meni dopao. Naše priče predstavljaju zanimljive i samo na izgled obične razgovore koje su vodile Gorica i Jelica, a danas su te priče tu da zabave i sve nas. Ono gde smo nas dve našle zajedničku tačku na kraju krajeva i u našem prijateljstvu u ovoj knjizi, to su mali svakodnevni događaji koji na prvi pogled zaista ne izgledaju kao tema za priču. Ona je zaista bila žena rađe. Ona je pisala onako kao što bi govorila pred mikrofonom. Tako da u ovoj knjizi možete pre svega da naiđete na ona jutra koja vam nedostaje. Teja Nikolić, Televizija Nova.